ja sam Ana. A ja sam? Da, sada ću snimiti challenge voda. To je ovako. Napuniš usta vodom i onda, kad napuniš, onda ona će mi čitati neke viceve. Neke viceve i ako se nasmijem, ispljunem vodu, izgubila sam. A to će i Sara uraditi. I ako izgubim, nema veze. Ako neko izgubi, Sara je smislila šta. Ko izgubi, uzmi ćemo vodu i polit ćemo ga. Ali pomalo. Da, vrlo malo. Uzet ćemo malo prstom i isprskat ćemo ga. Malo. Može, ona prva počinje. Perice, mama, hoćemo li u zoološkom vidjeti rodu? Naravno, Perice, Perice, super, baš me zanima hoće li me prepoznati. Još dva pokušaja. Ne sad ja. Ne, još dva pokušaja. Pa ne sad ja. Svako po tri puta. Ne, dva pokušaja da pokušam da se ne zasmijem. Učiteljica pita. Čekaj da pobijem. Ovo je malo duga to. Učiteljica pita, djeco, ko zna da mi objasni kako funkcioniše država i javlja se Perica. Država je kao prekokeanski brod. Kapetan je premijer, a posada su ministri i oni vode taj brod kroz talas i olove i sve druge nedaće. Učiteljica, a narod Perica odgovara, pa putnici su narod, učiteljica nastavlja. A šta rade putnici, a Perica se će kao iz stopa, pa povraćaju. Čekaj, idemo još neki vic. Ne, sam narušena, zato sam ljubila. Znači, ona se i nije ispacila. Ona snima nas. Dobro. Pa snimam. Jednom sam pobedila. Ne, jednom sam izgubila, sad sam pobedila. Još jedna pobjeda, pobedila sam, ali mora i Sara to da uradi. Ja... Šta je to? Kada popijem vodu? Ne, evo ga. Ajde, čekaj. Došao seljak na pijacu da proda petlan. Dolazi do njega prvi prolaznik i kaže, imate dobrog petla svaka čas. Penje li se na kokoške? Svakako, svakako, penje se. I na kokoške, pa i na guzke, kačke pijaca. Ovaj vic je najsmešniji, to i sam čuo. A njihov kamerman je Miksa Satanala Miksa Gaming SRS. Dobro, sad će Sara. Znači, jednom. Dobro, dajem samo. Sada treća je Sara Savić. Čekaj da se snađemo, gdje to je samo jedan vic. Ana, snimam već 3 minuta. Žali se mujo jaranima u kafanju. Taman se sam se obradovao da mi je porastao. Kad umalo jana vukao detetove gaćice. Sara, šta imaš da kažeš? Odlično, Sara. Dobro, će možda pobediti. Pokaži mi sad neki drugi vic. Da, Sara je pobedila. Neki dobar, evo sad ću. One nalaze odlične viceve. A, Mihajlo, još posljednji put ti kažem, nemoj da krećeš kameru tamo, zato što mi ovdje radimo naporno, a ti nema veze. Nastavite da gledate. Sada si našla neki vic, te malo za sve. Ajde, jel nisi pročitala? Puš priča svoju priču. Pičim ti ja kroz šumu. Kad ispred mene izraze hras, a ja tras pravo u njega. Starice, ima da kaže. Sara je nepobediva, pljuni. Ona je jedna nepobediva devojka. I sad još jednu. Ako izgubiš, ja sam pobedila. Ali Ana ima samo jednu pobedu, a Sara već dve. Ako još jednu pobedu? Da. Ako izgubiš, ja sam pobedila. Ne, onda niko. A znamo je.
Još malo, evo gutaš. Stavi na lovišku, listu. I obroješ malo. Dobro. Zaustavio pandur plavušu. Dobar dan, molim vašu vozačku dozvolu. Ali nema, onda ću morati da vas kaznim, gospođice. Policajac piše kaznu na plavušiću. Ali nema para kod sebe. Onda je na pametnije da se nekako dogovorimo. Šta kažeš pametno? Šta možemo pametno da se dogovorimo? Ti pandur, ja plavuša. Tri solidne pobjede uzastopno. Evo je kraljica. I sad... Ja sam kraljica, a sada? I sada mora malo poprstati Anu. Ja ću sama. Ne, nećeš. Mora pobjedit da poprsta to njega. Evo toliko. Evo sad toliko. Toliko, Sara. Nemoj me. Čekaj, još ima. Dobro, tako skočio. I odlično. Klobetnice, youtuberka, Sara. Ćao. Vidimo se u sljedećem klipu ili challenge-u. Ćao. Bac.